Idemo do naše Maše, a ona nas vodi u Salon muzeja grada Beograda. Tamo je priređena samostalna izložba slikara Ivana Grubanova pod nazivom Mrzim te. I Maša će nam sada sa mnogo ljubavi pokazati radove i reći koje je danas radno vreme salona. Mašo, kaži nam do kada je otvorena izložba i je li ima u toj izložbi ljubavi više od mržnje? Naravno, drago, umetnost tome i služi. Veliki pozdrav za tebe i pozdravljam te iz Salona Muzeja grada Beograda, kako tebe, tako i sve gledaoce našeg Uranka. A važna informacija jeste da će danas, upravo zbog praznika, kako ulaz u Salon Muzeja grada, pa tako i u sve ostale muzeje i galerije koje jesu u sastavu Muzeja grada Beograda, biti besplatan za publiku, a konkretno salon će na adresi Bulevara Kralja Aleksandra raditi danas do 20 časova. Izložba slikara Ivana Grubanova, Mrzim te, bit će otvorena do 3. marta i ovde ćemo moći da pogledamo 30 selektovanih radova iz njegove novije produkcije. Svi radovi su podeljeni u 5 serija, ali evo i dodatne ljubavi, zapravo i poštovanja koje ćemo ukazati ovoj instituciji i naravno čestitaćemo direktorki Muzeja grada Beograda Jeleni Medaković, zato što je upravo ovoj ustanovi kulture juče dodeljen Sretenski orden prvog reda. I to je takođe jedan od lepih povoda koji nas je doveo u ovu ustanovu. Želimo vam dobro jutro, sve čestitke. Dobro, hvala najlepše. Koliko vama znači što se Muzej grada Beograda našao na spisku selektovanih i pojedinca i ustanova koje doprinose očuvanju kulture, inovaciji i svemu onome što radite, sada ste dobili dodatnu potvrdu da je to nešto što je dobro, vredno i značajno? Tako je, ja moram da kažem da ne postoji više od toga da vas zajednica prepozna u onim naporima koje ulažete u svoj posao, da vam predsednik države uruči orden, i to orden prvog reda, ja moram da naglasim. Ne znam da li postoji veće zadovoljstvo i veća čast. Svi mi u umetnosti uvek mislimo da nekako nismo dovoljno vidljivi, pogotovo vizualna umetnost, za razliku od izvođačke, negde je malo u drugom planu, tako bar iz naše neke perspektive izgleda, i veliki napor uopšte ustanova ulaže da publika uđe i da sve pogleda. Jer lako je, lakše daleko na radio, znate, u kolima čuti pesmu, negde događaj i doživljaj otići u pozorište, ali ući u jednu galeriju, posvetiti vreme u tišini, pročitati sve o jednom umetniku, poslušati nešto, promišljati o tome, zaista zahteva posebne trenutke. Mi smo na tome mnogo radili, moram ovako da se zahvalim i vama koji ste doprinali sigurno, jer je vidljivost muzeja daleko veća i zbog saradnje sa vama, sa medijima uopšte, i negde ovo je stvarno onako pravi podstrek da se kaže da smo na pravom putu, da nastavimo dalje do onog našeg cilja koji, moram da kažem, uvek je završetak te naše zgrade, konačne stalne postavke, ali i jednog daleko reprezentativnijeg i pravog prostora gde ćemo mi moći da ugostimo i velike svetske izložbe. Mi vam čestitamo još jednom, posebno zato što je u godinu jubileja bilo mnogo lepih povoda da dođemo u vaše muzeje koji su u sastavu Muzeja grada Beograda. Sada ćemo predstaviti izložbu Ivana Grubanova pod nazivom I hate you, mrzim te. Kažite nam koliko je značno i to što je i kustos ove izložbe italijanski Daniele Capra, pa i samim tim jedna kustoska međunarodna saradnja u našoj prestonici i konkretno u ovom prelepom salonu, i naravno prošetat ćemo. Smatram da je jako važno. Ivan Grubanov je jedno od značajnih imena naše savremene scene, već je tabliran, dokazan ne samo u našoj zemlji, zaista jedno ime evropskog formata na našoj savremenoj likovnoj sceni. Ono što je veoma bitno, kustoska praksa međunarodna, kako si i naglasila, je važna jer tu naši umetnici postaju vidljivi. Venecijanac Daniele Capra je kurirao izložbu, izvršio selekciju radova, ali ujedno on je posvetio i neko vreme i drugim umetnicima, bit će nam ponovo gost, prošetaće, i na taj način mi neku svoju misiju koju smo zadali sebi pre par godina i ostvarujemo. Da likovnoj sceni pomognemo, da ne ostane lokalna, da ne ostane samo naša, da zadovoljstvo da naše umetnike vide imaju i svetske i ovako međunarodne značajne galerije.
Volela bih i da se zadržimo i na samoj izložbi gospodina Ivana Grubanova, umetnika, kojim je sve tehnikama radio, pa evo i da kažemo malo i o motivima samih radova kako bismo dali jedan širi kontekst i nastavili da obilazimo. Ivan Grubanov je izuzetno značajan slikar koji radi, pa mogu da kažem i klasičnim tehnikama, mi pričamo o platnu, koje onda različitim metodama u više slojeva i faza od ulja, akrilika, preko benzina, preko različitih smesa kojima on u slojevima gradi slike. Znači, jedan tehnološki vrlo zahtevan likovni, tehnološki vrlo zahtevan slikarski postupak, a opet likovnost njegova i njegova metodika ne svode se na jednu puku slikarsku praksu i na slučajnost koje ovakve tehnike proizvode, već je njegova poetika bazirana na dubokim temama pitanja nacionalnog, negde identiteta. Identiteta nacionalnog, nacionalnih simbola, značaja uopšte nacije kao takve, značaja okupljanja po nacionalnom pitanju, ali i po onom nadnacionalnom, gde smo svi deo jednog sveta i gde svi govorimo jednim jezikom kada je likovna umetnost u pitanju, koji zaista jeste univerzalni. I divno je da ove praznične dane baš posvetimo odlasku na jednu ovakvu izložbu. Evo za sam kraj, samo nam kažite da li se pripremate za mart mesec, mesec etnologije, takođe u aprilu nas očekuje Venecijansko bijenale, da li je Muzej grada spreman? Spremni i punom parom nastavljamo dalje. U martu u salonu bit će velika izložba kao poklon svim Beograđankama za 8. mart našeg čuvenog Cileta Marinkovića, gde će donekle tema i biti žena, pa ja bih rekla Beograđanka. Imamo gostovanje naših kolega iz Soluna, jednu veću selekciju solunskih slikara u Konaku Kneginje Ljubice. Imamo mart kao mesec etnologije u tri naša objekta i onda u aprilu imamo zaista jednu ovako, jedan fantastičan događaj, najveći događaj na svetu kada je vizualna umetnost u pitanju, naročito paviljonskog tipa, jer to je jedino bijenale takvo, mi ćemo biti realizatori Venecijanskog bijenala i nastupa našeg umetnika za ovu godinu Aleksandra Denića. I to je svakako toga, čast i prestiž? Pa to je zaista najveće, kad kažem, i sve pozivam da budu gosti i da obiđu naš paviljon. Mi smo jedna od 29 zemalja koja je u prvom krugu tada odlukom knez Pavla i kupio paviljon, tako da smo mi negde, ne mogu da kažem koliko privilegovani da budemo deo najznačajnije svetske manifestacije kada su vizualne umetnosti u pitanju. Gospođo Medaković, mnogo vam hvala na svim informacijama, čestitamo još jednom i evo za sam kraj pozvaćemo vas danas da dođete u salon Muzeja grada Beograda na izložbu slikara Ivana Grubanova I hate you, mrzim te, ulaz je potpuno besplatan, a imamo mi još mnogo lepih povoda u perspektivi da dolazimo u Muzej grada Beograda i naravno da ispratimo sve izložbe, a čuli smo odakle se uključujemo 8. marta koji posvećujemo Danu žena. Drago, pozivamo vas sve, a ova izložba će biti otvorena do 3. marta. I mi se pridružujemo pozivu i hvala ti, Mašo.